Prema podacima turističke organizacije, 1. maj je u Vrnjačkoj banji na Goču provelo oko 20.000 turista. Procena policije je da je uveče na koncertu riblje čorbe bilo oko 6.000 posetilaca. To znači da je za praznik banja imala više gostiju nego stanovnika. Mimo očekivanja, najzda turista nije bitno uticala na čistoću banje i goča. Za sobom nisu ostavili veliki nered čak ni posle koncerta. Oni koji su ostali ili došli u banju danas, smeće nisu stigli ni da vide, jer su radnici banjskog zelenila i čistoće od ranog jutra čistili sve javne površine i praznili korpe za otpadke u centru, koje su razumljivo bile pune. Pored čišćenja centralnog parka, promenade i pešačkih staza, iako su neradni dani, Nastavili su sa redovnim obavezama, pa su kamioni smećari odvozili džubre prema stalnom rasporedu. Radnici Banjskog zelenila danas su nastavili da kose travu u koritu Vrnjačke reke uzvodno od centra banje.